Evo nas uz put i snimamo jedan voćnjak, sveže okrečen. Ovo je jabuka, nije rezana, ovde unutra ima mnogo viška. Ovo je trešnja. Ima dosta rodnih pupoljaka, nevolja je što su otišli mnogo gore. Dakle, ova grana bi trebala tu da izađe, sve ostale da se skrate. Da ne govorimo kajsi, ako je stablo 90 cm, prvo razgranjavanje je na 1,70 m, pa na 2,5 i to je pobeglo u vis. Dakle, kajsija ne valja. Ovde što se tiče ove šljive, ona je fino razgranata, treba jednu granu izbaciti i naravno prorediti. U suštini šljive nisu loše formirane. Evo, i ova greška je ostavljanje ovolikih čepova u sredini stabla i evo šta se dobilo, sve ovo mora da se vadi. Ponovo šljiva, evo ovde je izbačeno da bi otišlo na levo. Mnogo vodopija ovde, prošle godine nije bilo roda, to garantujem. Evo, to se vidi po granama koje su, po mladarima koji su otišli po metar, metar i po, ovde čak i 2 metra uvis. Ova je solidno formirana, 1, 2, 3, 4, ovo je višak, pa ga treba izbaciti. U suštini, kakve sam šljivare viđao, ovo i nije loše. Ima ovde nekog granja, a ne, ovo je, ovo su divljaci. Evo jedne stenlejke, ona je trebala mnogo više roda da razvije na ovim starim granama, nije razvijela, malo više jeste. Šta reći, pod jedan, još jednom treba uraditi rezidbu na oblik, bez obzira da li je šljiva kao ova četvrta godina ili kao ova peta godina. Dakle, treba ih još jednom oblikovati. Mnoge su formirane visoko. Evo ova, ja kad priđem uz nju, ovo je metar i, pa skoro metar i po, možda i više. A šljiva se, odnosno svako stablo, treba da se formira, evo ovako, na 90 cm, kao ova. Dakle, jedan voćnjak u prolazu. Ima tu šljiva od 3 godine pa do 6. Ovo je jedna kruška. Ima rodnih pupoljaka, ali ima i mnogo vertikalnih grana. To sve treba
Ovo su šljive ranke koje su, kako naš narod kaže, glavosane. Međutim, nakon glavosanja treba ih ponovo sređivati. Inače je ovo sudbina ranke danas u Srbiji. Ili pak u Šumadiji. Ne valja. To je to. Zapratite naš kanal Voćarstvo i vinogradarstvo na YouTube-u i na Facebooku. Hvala i prijatno.